Mene konkretno zanima ova izjava da ste komunista. U današnjem vremenu čuti od jednog mladog čoveka takvu izjavu je malo onako problematično i dosta smelo, ako smem da... Ja ne vidim u čemu je problem. Prvo, ja nisam mlad, nažalost. Ja imam 36 godina. To više ni po jednom kriterijumu nije mlad. Ali, da, ja pripadam marksističkom pogledu na svet. Da, ja pripadam marksističkom pogledu na svet.